Rusija se sprema za dugotrajnu konfrontaciju sa SAD-om, izjavio je zamjenik ministra spoljnih poslova Rusije Sergej Rjabakov. Sa poslanicima državne dume smo analizirali situaciju. Razmenili smo mišljenja o tome kakvi su izgledi za poboljšanje naših odnosa sa SAD-om. Između ostalog i u svetlu prestojećih izbora u SAD-u 5. novembra. Mislim da ne treba gajiti neke posebne iluzije, s obzirom na dvopartijski antiruski konsenzus u Americi. Treba se pripremati za dugotrajnu konfrontaciju sa tom zemljom. Spremni smo za to u svakom smislu. Šaljemo sve signale, upozorenja našem protivniku kako ne bi pocenio našu odlučnost. Takođe je dodao da se želja SAD-a da nanese Rusiji strateški poraz neće ostvariti, ali da ne treba pocenjivati rizike povezane sa takvim težnjama. Rijabakov je takođe kazao da je predsednik Rusije Putin detaljno značio pravce obnove nuklearne doktrine te da se očekuje odgovarajući ukaz. Ruski predsjednik Putin je na sednici Saveta bezbednosti o nuklearnom obuzdavanju predložio da se unesu niz pojašnjenja po pitanju uslova primene nuklearnog oružja. Putin je istakao da Rusija zadržava pravo da upotrebi nuklearno oružje prilikom agresije na nju, Između ostalog i ako neprijatelj bude koristio konvencionalno oružje, a ako to bude predstavljalo pretnju vitalnim interesima države. Pritisnite subscribe ili pratite